I Bok ljudi, danas igramo Brawl Stars. Danas igramo Brawl Stars, ali Brawl Stars... Megi me kontroliša u Brawl Starsu. Ajmo mi Megi u Brawl Stars. I Megi... Koliko imaš Brawlera? Dobro. Koga je Brawlera uzem? Samo to, sklapi mi je. Koje hoćeš mapu da igram? Nogometna... Ok, evo play. I Megi, ti ćeš Megi mi reći šta da radim. Sada. Što moram to točno napraviti? Šta moram praviti? Šta moram praviti? Izabrat ću Lolu. Izabraj Gole. Negi, nemoj pričati Gole, reći Larry je Lulja. Gole. Zapravo ljudi, ona je zove Gole, zato je... A nemoj da nisi to pokazivala. A daj Gole! Ne, neću. Molite, unite. Igraću dušo! Šta da je, dobro, znači... Ja ti naređujem. Dobro. Ove i sad ne da nisi gledala. I naš kaj. Šta da igram? Moraš igrati... Negi, da to nije rekla! Dobro. Moraš igrati ovo tu, kako Kalamarko voli njih, a mrzio ih je cijeli život. A ne kužim fakat, kako Kalamarko voli spužio ovo, pa da kao se ono iz ove igrati. Da više ono nisi pričali, ili... Ili više neće se učiti... Kako tebe vrti neki hamburger? A to ćeš ti! Kako boli! Negre, pričaj Gole, ne Gole! Evo to, ovaj Goli! Negi, sad što da radim, aj reći! Znači, sada ti moraš ići uđeti. Pa ne smijem napadati. Ok, dobro. Moraš ih napadati. Vak si rekla da idem u bijegu, obe dobro. Ode, neki to popati, pazi! Pazi, djeca! Daj, molim te, ispe! Znaš kog skina?
Jer si ti poludila, stara, pa umreću, ono. A stara, Isuse, on dobro igra što se obi... Pa ti ne znaš da ću ja umret, s običnom šelim. Ne, te Ne, budem. Gledaj. A daj, molim te, Isuse, ono. Gledaj samo kako ti jaki. Daj vidi ovo oko dvore, znači, i hit igra ovo. Daj, molim te, vidi kako ovo glupa puća. Da li meni da klikam stari pavež ili ne? Ako je Edgar napada, pa da se tako. Da se sad... Zato se ako njega vrti hamburger. Zato je to ne bi ništa. Evo, ja i sad, kaj da radim? Ajde mi sad reći šta moram da radim. Kako je ovo zemlje? Klikni! O, nema plite, mi ću Edgar Megi. Ako je Edgar napada, da imam za, za čuvat. Daj to klikni. Šta će me Edgar ubit? Kliknu sam već. Šta će me Edgar? Bude, bude, bude. Ali vidiš to. Nema šanse, nema šanse da ja pobegam. Ali kad ja... Šta da sad nam pravim? Ajde. Odo, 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 to ne mogu. To su... A sada pitaj kako će se to puno. Rekao sad ti da... Rekao sad ti da bi ne upilo ako se ne mogu to ne mogu. Nemoj. Moraš ti uzeti... Ajde, uzeti svoje. Dobro, ajde. Yes! Uvijek! Ali naš kog skina za njega, Maco. A dobro, ja igram s Macom nekada. Ali pomoć kad igram s Mačkom. Maca mi je jako slatko. Imam ga na Hyperu. A što tako, da li da... upgrade Meg? Ili da upgrade-am Max. Da upgrade-am. Sada kaj da izaberam? Sada moraš uzeti. Pa protiv koga mi bude treći brawler ako umre? Znači, ako, kad mi umre dva brawlera, onda mi je treći... Koga mi tu bude brawler? Ne, tu! Tu. Znaš koji? Koji? Tu ti mora biti brawler. A daj, tu mi je ono moj. Na treće, mora. Dobro, ajde. Ona na trećem kome. Znam koga. Pusti si brawler. Sad da vidim što je njel nas. Ne. Daj, izver. Ja mi ti ne brawler. Pa daj mi izletaj. Kako je to ono sad kasnije. A šta ako će uzeti tri šeli? A ne znam! Dok ćemo, dobro ću ti izbaciti. A dobro, kaj ja i sad ga normalno da pravim, lizalit ću kad bacim na svoj... Neko sam se normalno naći bolno. E, ti ovo liči na ne... Ovo ti, meni ovo liči na ono s... Da, untouchable. Ima na s li. On pušta lizalice. Ajde, ovo će biti Piper cicu. Piper. A ne, ovo da priđa! A daj klikni ovo zeleno! Sad mogu, sad mogu biti koliko... Sad da kupim žute ili ne? Invisibility! Uj, kako bači ono. Uj, jesam neko. Ajde sad si... A dobro, uzeti ću se. Let's go! Kako izgleda taj? A daš kaj? Uzmi si gole. Okej, i kaj da igram onda? Aj ti si je sam malo. I igraj. Igraj tim.
malo bolje stari. Ok, ali s kim Rolandom? Znaš s kim? A Petar, sad ćemo isprobati. Megi, ne! Ajde, ajde, kom te brlo da isprobam? Samo da prođu reklame. Ajde, bok!